Već snima. Samo... Ajmo, ajmo, ajmo! Ajde! Ajmo, koga još uzeti? Ja ću dječu. Nemoj bijaći uzeti. A to, evo ovaj moj malo. Ajde, dobro, malo. Ajde. Kućiš da pred kamerom, jel? Ajde, nemoj ti sve. Banalni neki. Ajde, probaj. Naše. To. Ručka 2 metra. Ajde, probaj. Gore. Je. Ajde. O, jebi. Probaj još jedne. Jel vam? O, jesi. O, Čiro, pobjede. Kako na mene? Sjeda, jesi manijak. Popio sam na mene. Bravo. Ajde odmah. Opet! Još jedan sam, spremno da. Nemoj! Poza leđa! Čiro! Hajde, Arik, mora. Arik je tu, dosadna stvar! Uvijek je bio dosadna. Hajde, evo. Kako veze, ma? Pas leđa. O! 5-1. Evo je, 7, 3. Ribizla. O! Ne da, tu. Ne. Ribizla. Opa! Meo! Bravo! 4-2! Ođe Meo! 4-2 za vas, tu! Da obrojim! Za nas! Ajde! Nema! Nećemo toga! Ne vrati! Uuu, šutna tjetki! Oooo! Pičajzli! Elvis Prisli! Sugar Station. Ali ovo je faul bio, jak ovo nije treba. Gori mi evo sam. Tako da predstavlja opasnost. Genijalno. Naši sedaj udari iz ruke. Izbio mi iz ruke. Šta izbio ti? Ja. Hajde. Jes, faul. Ma umjeto si sad. Opa. Leđa! Ja ga! Nehi! Mora on ostati čajzla! Evo je Čiri! Ribizla! Koliko je? 6? Malo, lakše! Gledaj, samo šala! Svaka 20 dolazi! Ajde, probaš. Za kameru! Ajo! Što si ušao u teren, kunju, kad te raznesim? Evo. Ajde, istra. Zumira. Evo je gusta. Ajde, treba s gusta snimat. Evo snima. Treba s gusta. Aj, ko te prođe. A da, nije. O, da.
molim te, ti samo ići. Pećko, mako se ja radi. Daj se ovo, prati ovo. Prati prodor. 5-3. Peća ništa ne radi. Samo čekaj se to. Ajde. Sok. Ajde. Ajde, podno. Koliko je? 6-4. Evo je, vidjet ću. Evo, žuči! Ajde, ej! Ej, to! 6-4. Ajde. On ne nije, možda odsede. Nije te niko. Nije te niko dopad. Ja nisam. Dari. Evo je. Zapeo ti Bogan za moju nogu, nije te niko dopad. Vidjet ćemo kasnije snimke, ja dam. Ajde, sad ćemo snimke. Šta? Ovo je suša, žinge! Ajde. Evo ti moja gustica, ja radim. Bez ovoga nam nema. Uče mu ja. Čiro! Četve! Evo! Ajde, evo me, pa najmanji. Zato te ne vidim bolje. Uče mu. Oće. Nije, molim. Savings ass. Ajde, prese. Šutaj. Napadi ga brži, evo je. Ne znam, Seda ima tehniku jebot. Bravo. Ja ću. Reklamiram. Oj, majki. Auće mu jaranje. Koliko je jebovac? A ne možeš ovako. Koliko je, za nismo pobijeli. Meho izgubljeni su. Pa koliko je? Pobjedili smo 3 puta. Ko ba 3 puta pobjedili? Šta si bala 3 puta pobjedili? Do 3. Daj ti 3. Koliko je ljudi? Ajde, eto je bude 8-6 za vas. 8-6, 9. Ja brojim od početka. Koliko je? Nije nego 8. Ajde, dobro. 8 minuta. Uživo kamerman. Uživo prenos. Evo je. Džingre! Opa! 9. Nemoj! I ništa! Mogu si fok. Pa mogu se kad smo počeli ušli. Ajde. Izgubite me. Ajde, prvo. Mora ova ući. A mora, draga, jebi. Šta imaš pred moje gustice, a? Evo je gusta, hajde. To liječe. Jebu ga, liječe. Pas, Čiro, polako. Čiro, sad ti imaš ti moje gustice. Prova, sad se nam. 160. put. I ušla je. Ko, šta je još jedan? Šta? 9-8. Pa ja. Je sad. Ma bravo! Ma nemoj mi ruku držati. 9-9. Daj ti ovaj za put. Ništa. Evo je! Evo ruki! To bi bilo to. Razočaran sedim.